На свим овим нашим такмичењима, рачунајући и кросове, учествују малтене сви редовни ученици основних и средњих школа, почев од првог разреда основне школе до четвртог разреда средње школе. Већина њих је и на трибинама и води своје вршњаке за време самих такмичења. U ovoj školskoj godini bili smo organizatori dva državna prvenstva, državno prvenstvo u gimnastici i državno prvenstvo u malom fudbalu, odnosno u fudbalu, za sve kategorije, to znači osnovne škole muški i ženski, srednje škole muški i ženski, s tim što kod gimnastike imamo kod osnovnih škola kategorije 1. 4. 5. 6. 7. 8. podeljeno, tako da je bilo veoma teško organizovati ta dva državna prvenstva, ali to nam je bila proba za 2020. godinu kada ćemo biti organizatori olimpijskih školskih igara za školsku 2019-2020. godinu. Da ne dužimo mnogo, pročitat ću vam samo najuspešnije rezultate, odnosno rezultate onih koji su otišli na državno prvenstvo i tamo zauzeli određeno mesto, a i to nije malo. Gimnastika, streljaštvo, Petrović Kristina, prvo mesto, Petrović Milica, Kristina je učenica gimnazije, Petrović Milica, ekonomska škola, treće mesto, ekipna učenica gimnazije, prvo mesto. Gimnastika, drugo mesto, Milica Golubović, peti i šesti kategorija, 8. septembar, treće mesto Nađa Panić, srednja škola, ekonomska. Drugo mesto Nemanja Manić, peti i šesti razred Sveti Sava, pojedinačno drugi. Drugo mesto ekipno učenici, peti i šesti Sveti Sava. I prvo mesto učenice, peti i šesti 8. septembar. I malo olimpijske igre, treće mesto, drugi razred, osnovna škola, 8. septembar. Na državnom prvenstvu plasirali su se i ekipe u stolnom tenisu, muška ekipa tehničke 7. mesto, ženska ekonomske 9. mesto, u košarci ženska ekipa 7. mesto gimnazije, u odbojci ženska ekipa gimnazije 6. mesto, u futsalu ženska ekipa 8. septembar 6. mesto, u streljaštvu gimnazija muška 8. gimnazija ženska ekipa 1. mesto, u gimnastici muška ekipa 5. i 6. razred Sveti Sava 2. mesto, 1. i 4. kategorija ženske ekipe Vukarđe 4. mesto, 5. i 6. razred kategorija Univojšice 8. septembar 1. mesto, 7. i 8. Vukarđe 4. mesto, takođe ženske ekipe. U basketu 3x3 tehnička ekipa muška 6. gimnazija 7. U atletici muška ekipa 8. septembar 8. gimnazija 7. Kod ženskih Vukarđić 5. mesto i gimnazija 5. mesto. I kod malih olimpijskih igara prvi razred imamo 4 ekipa. Ekipa prvog razreda 5. mesto, ekipa drugog razreda 3. trećeg razreda ženska ekipa 6. mesto i treći razred muška ekipa 5. mesto.